drugari. Nemoj zdravo drugari, što radiš zdravo drugari? Nego šta? Kude bi? Drugarići! Na sve video. Danas stavimo novi klip. Da. I ovo nešto drugačije, da mislim uradio je samo jedan... A da, ne ti pričaj slobodno. Samo jedan youtuber uradio ovo do sada. Kao... Jedan imao slušalicu ušima sa muzikom i ne čuje ovo drugo što priča. A ovaj koji objašnjava ima slušalicu u ušima i ponavlja to što govori. Ima neka aplikacija zove se Speech Jammer. Čekaj, šta tako nešto ne Speech Jammer, nije vidio. Speech Jammer. Šalim se, dobar je to čovjek. Like, share, šalim se. Pa, ajde počnemo. Hajde! A si ga objasnio, dobro je, ajde možemo da početi. Kad počnemo? Sad. Ajde. Ajde. Nemo neku rečenicu. Klun voli da priča glasno, jede glasno. kras... Čekaj, staj. A moraš jednu red, brate, nema hiljadu. Ne, rečenica. Rečenica. A ti moraš brzo pričaš. Klun voli da jede krastavac. Kune... Jel kune? Dobro? Ajde, ponovi. Klun voli da jede krastavac. Ne razumijem. Klun voli da jede Nikoma! Krenule! Pošto nismo ispričali dobro, ova aplikacija tera glas da kasni kad pričaš i onda te skroz zbunjuje, kapiraš? A ovaj ne čuje mene kad pričam, a ne čujem ja sebe kad Inače pričam. ja to nisam rekao. Vraćamo se. Jesam pogodio? Ne. Vraći. Polako. Ja znam da nisam. Ne može, pa mora brzo kažem. Ajmo sad. Klun voli da jede krastavac. Dove bude naša! Uđi u kadar. Ćao. Klun Klune? voli Volim! da... Klune, volim te! Klun voli Jovanu! Klun voli mene! Nisam završio red! Nije kraj. Klun voli Klun voli! da je... Mnogo sam spaj. Klun voli da jede... Ne razumijem. Klun voli Da jede da jede! krastavac. Krastavac! Hvala Klunu. Jesi to rekao? Klun voli da jede krastavac. Da. Zbog zašto? Zašto da ne? On ne čuje ništa zbog muzike koja... On neće ništa... On je. A može li jače malo? Dovoljno ću... Klune! On tebe čuje normalno! Jel pušteno? Jesi pustio? Jel si pustio? Pustio sam. Akcija! Ne? Ajde. Pričaj glasno i brzo. Full Moon Crew? A ne mu to radi. Šta? Što? Daj nešto na srpskom, please. Ok. Šatska Klun autotune. Nemoj to da mu Pas mosta. daješ! To su unutrašnji vicevi, to ne znaju oni. Nema vezi. Šta ti Nemoj. pas mosta? Da, jeste. Ne, to je još jedan sastav koji nisi pao. Daj. Šatska Klun autotune. Žavole tu. Nešto... Šta? Alo, Ne, link je za ovu aplikaciju Auto- pričao francuski, znači obavezno morate ovdje sledati. A? Probaj polako. Šatska Klunac autotune. Aca. Ima! Šatska Klunac autotune. Klunaca full moon. Ne. Juj! Autotune. Aaaa! Full moon, šaca, klun. Aca, ne bre, kako ide? Full moon, Šatska Klunac autotune. Čuti, da budem se. Znači, Šale. Šaca, aca, klun. Šaca, klun. Šale, klun. Aca, autotune. Full moon. Čekaj. Šatska Klunac autotune. Šatska, klun, aca.
Dobro, koji ti je pesma, sviđa mi se. O, mater, koja flačka? Da. A živa žele. Treća runda za 3, 2, 1. A čuješ, mislim, otorinolaringologologija. Ja sam sjebao, da. Dodaj mi naočare. Oslepo je. Ne. A ne, neću da sam. Otorinolaringologija. Aha! Kako si glup, Bože! Uvijek jedno ti isto reći daješ! Otorinolaringologija! Nije. Jeste! Ne. Nije. Nije. Nije peda. Sam utovi peda. Mama ti peder, mamu ti je, ajde. Nema psovki, mama! To su vam dobre žene. Daj drugu reč. Ne drugu reč, ajde, okej. Aci je ispala Coca-Cola iz... Kese se. Aci je ispala Coca-Cola... Aca. Ci! Kese, bre, ne pesme. Pesme. Kada sam došao u mentalnu ustanovu. Aci je ispala... Aci je... Ispala Coca-Cola. Aci je... Ispala Coca-Cola. Ispao kako. Iz kese se. Aci je... Ispala Coca-Cola. Ispo... Ipala. Ispepe. Kesme. Kese. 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 Kusur. Kese. Kasa. Kese. Kese. Ka... Kese. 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 Aci ispo kese. Aci je ispala Coca-Cola iz Pepe. Kese. Ali sad ne znam početak. Aci je... Ispala Coca-Cola. Ispala Coca-Cola. Ispala Oh! Iz kese! Aci je ispala Coca-Cola iz kese! Coca-Cola. Te bra.